I meni je čast i zadovoljstvo da vam predstavim moju gošću ovog jutra sa mnom u studiju, gradonačelnica Kruševca, Jasmina Palurović. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, ono što je najaktuelnije od čega moramo da krenemo, to je epidemiološka situacija u našem gradu. Naravno, tu je i vakcinacija. Kako stoje stvari? Pa, epidemiološka situacija u našem gradu je pod kontrolom, ali brojke koje dobijamo svakog dana iz Zavoda za javno zdravlje, iz COVID ambulante, iz naše bolnice, iz COVID bolnice, nisu podaci koji su, da kažem, dobri i koji treba da nas upućuju da je sve prošlo i da možemo da se opustimo. Pored toga, mnogo je pregleda, mnogo je prvih pregleda, pored onih drugih. Stotinak ljudi, odnosno 90 i nešto ljudi leži u COVID bolnici, 70 i nešto u našoj bolnici. To su podaci koji govore da još uvek smo pod jakim uticajem COVID virusa i da bi trebalo da se stvarno pazimo, da poštujemo sve mere propisane, bez obzira što vakcinacija je u toku, što je u Kruševcu vakcinacija izuzetno dobro ide, preko 16.000 građana se vakcinisalo, počela je revakcinacija u Rasinskom okrugu, preko 26.000 građana je primilo vakcinu. To ne treba da nam bude opuštajući faktor, treba da i dalje nastavimo da poštujemo sve mere i ono što kaže struka da ipak mora da sačekamo i revakcinaciju, jedan određeni period da se u organizmu stvore antitela, da bismo stvorili uslove da u jednom trenutku, da kažem, krenemo normalno da živimo, da evo skinemo maske i da možemo da se ponašamo normalno. Do tada brojke i svi pokazatelji i ono što struka poručuje je da moramo da poštujemo epidemiološke mere, da nosimo sredstva lične zaštite, jer možda smo mi imamo neko antitela, ali i dalje možemo da budemo nosioci da nekome ko nema antitela prenesemo virus. Tako da poruka je, da kažem, posle ovog dela priče da treba poštovati epidemiološke mere, da treba poštovati struku, da treba poštovati sve preporuke, nositi ličnu zaštitu, štititi sebe, ali na taj način štititi i zdravlje drugih, jer na kraju svih krajeva zdravlje je najbitnije. Da, na prvom mestu. Možemo da se pohvalimo da je grad Kruševac jedan od prvih gradova koji se za bukvalno 24 sata organizovao i krenuo sa masovnom imunizacijom u Kruševačkoj hali sportova. Pre izvesnog vremena i vi ste primili vakcinu. Eto, jedan apel za, ja kako to kažem, za sve neverne tome koje i dalje ne veruju i ne žele da prime vakcinu, zašto je to u stvari dobro? Postoje i dalje ljudi koji misle da je ovo neka teorija zavere, ali verujte, oni koji se susretnu sa virusom, bilo da budu bolesni ili bilo, ne daj Bože, da neko od uopšte virusa ili od propratnih komplikacija koje taj virus izaziva se završi i nekim fatalnim slučajem, shvate koliko je sve ozbiljno, koliko treba da vode računa i o sebi i o drugima, o svojim prvobližnjima, i da je vakcinacija jedan od načina najboljih da se svi zaštitimo. Mi smo jako brzo uspeli da se posle naloga vlade i ministarstva zdravlja organizujemo, jer negde smo eto kroz vanredno stanje prošle godine naučili kako da se vrlo brzo... Brzo delate! Da, kako da vrlo brzo uradimo i da recimo halu sportova dovedemo do toga da bude primereno mesto gde može da se primi veliki broj ljudi, gde su veoma dobro organizovani punktovi za vakcinaciju, gde je svaki punkt odvojen, gde ljudi ne čekaju u redovima, gde to ide ovako vrlo brzo organizovano, gde radi puno ljudi. Tu su ljudi iz Doma zdravlja, iz bolnice, iz Crvenog krsta, volonteri, svi oni koji rade na tome da oni koji su došli na vakcinu, koji su se prijavili na e-upravu, to je i najbitnije negde da kažemo ljudima da mora da budu prijavljeni na e-upravu, da oni koji ne mogu da se prijave na e-upravu, koji ne umeju ili nemaju broj mobilnog telefona ili iz bilo kog drugog razloga ne mogu da se prijave na e-upravu, da postoji call center
u gradu koji prima sve pozive i to radi umesto najstarijih sugrađana koji možda nemaju telefon, mail, adresu ili tako, i onda ih mi obaveštavamo kad treba da dođu na vakcinu i kad treba da dođu na revakcinu. Znači, prosto mi radimo taj posao umesto njih, a oni je potrebno samo da pozovu brojeve našeg call centra i da nam se jave, to će neka od operatera naših da uradi. Inače, kao što sam malo pre rekla, brojke vakcinisanih i u Kruševcu i u Rasinskom okrugu su veoma dobre i ljudi se vakcinišu. Taj mali broj koji je protiv vakcine, to je uglavnom rade društvene mreže i to se deli. To nije stvarno stanje i brojke koje pokazuju nešto sasvim drugo. Ljudi su shvatili da mora da se vakcinišu, da je to jedini način da se zaštite, da zaštite prvo svoje zdravlje, a posle da zaštite i zdravlje onih svojih najbližih. 2021. godina jako je bitna za grad Kruševac. Naime, ovo je godina kada grad Kruševac slavi veliki jubilej, 650 godina od osnivanja. Da nam nije COVID-a, to bi verovatno već i s početka godine počeli uveliko da obeležavamo. Vi ste nedavno imali jedan sastanak upravo povodom toga, i šta to vi pripremate za Dan grada? Pa 2021. godina je godina jubileja i mi je pripremamo već nekoliko godina unazad na različite načine. Bilo da je to obeležavanje u smislu investicionog obeležavanja, da eto nešto doprinesemo što će ostati za tu godišnjicu sledećim naraštajima našim, bilo da su to neki programi. Ove godine je cijela godina u znaku 650 godina od osnivanja grada. Mi smo prošle nedelje imali sastanak organizacionog odbora, gde je taj organizacioni odbor, razgovarali smo na koji način i kako je primereno da se obeleži 650 godina. Naravno, tu ima i nekih protokolarnih stvari koje mora da se ispoštuju. U organizacionom odboru, predsednik organizacionog odbora je naš gospodin Bratislav Gašić, tu su i ministarka za kulturu Maja Gojković, zatim Marija Obradović, ministarka za lokalnu upravu, zatim Darija Kisić-Tepavčević za rad i socijalna pitanja i svi naši direktori, predstavnici javnih preduzeća, ustanova, privrednici, kluba privrednika, sve javne ličnosti, umetnici, naravno predstavnici vojske, policije i eparhije, gde su nezaobilazni deo i nezaobilazni učesnik u svom tom obeležavanju 28. odnosno Vidovdana kao dana koji je dan grada, a samim tim i ove godine jubilarni. I mnogi programi, svi programi koji se budu organizovali tokom ove godine bit će u tom duhu i u duhu jubileja. Različite akcije mi tu sad smišljamo, počevši od nekih jednostavnih koja to imaju neke ideje, pa imali smo 650 drveta za 650 godina grada Kruševca i tako. Sve ono što se bude dešavalo u gradu bit će u duhu organizovanja i u duhu 650 godina od našeg grada. Ali ono što je najbitnije, potrudit ćemo se, naravno, ukoliko bude epidemiološka situacija dozvoljavala, mi se spremamo i radimo kao da će biti sve u redu. Pokušat ćemo da dovedemo vladu, da pored onog tradicionalnog dela polaganja cveća ispred spomenika kosovskim junacima, to bude predsednik Republike, gospodin Aleksandar Vučić. Pokušat ćemo da dovedemo ministre, jer smo imali jako dobru saradnju zadnjih godina sa svim ministarstvima, da im pokažemo šta smo uradili i kako se ta naša saradnja realizovala na različitim projektima. Dobili smo novog patrijarha, pokušat ćemo i njega da dovedemo u grad, da prosto vidi i bude prisutan i na litiji koja je tradicionalna za 28. ali
to su sve naši planovi i mi se spremamo kao da ćemo uspeti da realizujemo sve te naše planove i da je sve normalno i da potpuno normalno možemo da obeležimo ovaj veliki jubilej. Nadam se da će tako biti. U svakom slučaju, kako god, potrudit ćemo se da se vrlo brzo prilagodimo i da na jedan dostojan način to obeležimo. Puno je tu infrastrukturnih radova koje smo mi planirali prethodnih godina, a dešavaju se već, evo, trg je prošle godine započet, ove godine će biti završen, dobit će jedno potpuno novi izgled i lepi izgled, modern izgled, to grad zaslužuje, to treba za ovako veliki jubilej da bude ovaj, jedna lepa slika našeg grada. Neću da pričam o instalacijama koje su bile stare i preko 60 godina i koje smo morali usput da zamenimo, negde se ponavljam stalno u tome. Zatim imaćemo spomenik knezu Lazaru na aerodromu na kružnom toku koji je nov, urađen je prošle godine. Radimo crkvu u kasarni i puno nekih drugih stvari koje će biti propratne. I kažem, nadam se da ćemo sve to uspeti da ovako u jednom normalnom duhu obeležimo i da će negde, eto, do juna meseca da se sve smiri što se koronavirusa tiče. Pa da, vidovdanske svečanosti su svakako uvek bile dobro poznate u čitavoj Srbiji, tako da ove godine... Mi smo prepoznati po tim vidovdanskim svečanostima, po bogatstvu programa, po različitim programa, po programima koji obuhvataju sve oblasti, ne samo kulturu, tu su i sport i ta neka kulturna i istorijska dešavanja, zatim razni seminari, edukativni. Ove godine će, kažem, biti posebno fokusirani na 650 godina, na taj jubilej, na našu istoriju, na tradicionalizam, na tradiciju, na uopšte trajanje, jer malo koji grad u Srbiji može da se pohvali tolikim brojem godina trajanja, opstajanja i napredovanja. Upravo tako, ono što svi možemo da vidimo jeste da zaista napredujemo i idemo napred. Eto, ono što nam predstoji sad u najskorijem periodu jeste i Dan žena 8. mart. Eto, svi se polako pripremamo i za taj dan, naravno zbog epidemiološke situacije ni to nećemo moći da obeležimo kao ranih godina, ali tu će biti tradicionalna akcija dobrovoljnog davanja krvi, 40. čini mi se po redu, 8. martovska izložba cveća javnokomunalnog preduzeća, ali ono što je možda najbitnije, koliko su sada u Rasinskom okrugu, u Kruševcu, žene ravnopravni, šta to vi imate da poručite ženama? Pa Rasinski okrug je postao u zadnje vreme poznat po tome da ima sve žene na rukovodećim mestima, ostao je samo Mirko iz Aleksandrovca i sve u Srbiji se zna da je to okrug koji uglavnom vode žene. I taj proces, da kažem, rodne ravnopravnosti traje već neko izvesno vreme, mi se trudimo da ga stalno poboljšavamo, da stalno žene učinimo vidljivim, transparentnim, prepoznatljivim i da to nije samo brojka negde u zakonu koliko treba da bude žena u parlamentu, bilo da je lokalni, bilo da je republički, i da ta brojka ne znači ništa ako mi ne pomognemo ženama da one stvarno budu vidljive i u ekonomskom smislu i u marketinškom smislu i uopšte da budu vidljive i prepoznate po nekim svojim karakterističnim stvarima. Nije bitno da li žena pravi ajvar ili veze ili plete ili se bavi nekim ozbiljnim biznisom ili se bavi sportom ili se bavi kulturom, bitno je da bude vidljiva i bitno je da svojim primerom pokaže i drugim ženama da probaju, da imaju hrabrosti i da treba da pokažu ono što znaju. Mi smo već još od 2014. godine
potpisali povelju o rodnoj ravnopravnosti i negde smo krenuli da kroz tu povelju je koristimo za različite projekte na kojima smo učestvovali, dobijali različite nagrade na polju rodne ravnopravnosti. Evo, pre neki dan sam imala priliku da koordinaciono telo Republike Srbije odgovorno za rodnu ravnopravnost UN Women i ostale nevladine organizacije gde smo mi učestvovali na jednom projektu koji se odnosio na zajedničku ulogu svih aktera na polju rodne ravnopravnosti, a koje su vezane za lokalnu samoupravu, i mi smo dobili jednu prestižnu nagradu za taj svoj rad, gde smo predstavili našu dobru saradnju sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, gde sprovodimo program samozapošljavanja. Pa smo negde pratili da od 2017. godine, mislim, taj program traje 10 godina, ali smo od 2017. godine videli da ima 37% žena koje dobijaju i uopšte učestvuju u tom programu, da je više muškaraca, da je manje žena. Pa smo, razmišljajući kako da poboljšamo broj žena i kako da ženama približimo da one budu aktivnije da učestvuju u tom programu, kroz različite akcije, edukacije, pozive, pomogli im i u tom delu da smo im dodali nekoliko bodova ukoliko se prijavi žena. I verujte, od 2017. godine do 2020. godine, da ne pričam procente između, 2020. godine taj broj se povećao na 68%, što je znači da su sve naše akcije usmerene u tom delu i dale rezultata. Mi smo čak 2020. godine rebalansom budžeta povećali i sredstva za ovaj program, jer je mnogo više bilo interesenata nego što smo pretpostavljali da će biti. Tako da je to koordinaciono telo prepoznalo taj naš rad i mi smo dobili nagradu za upravo za rad između različitih službi, a usmereno prema jednom cilju, a to je da ekonomski osnažimo žene, da ih ekonomski učinimo nezavisnijim, vidljivijim i da prosto pokažemo da može, ukoliko na različitim poljima da se radi, da bi se rodna ravnopravnost poboljšala i da nije samo rodna ravnopravnost slavljenje 8. marta. Da, upravo tako, da svaki dan bude Dan žena, upravo tako. Hvala vam što ste izdvojili vreme, bili gosti jutarnjeg programa. Nadam se da ćemo se čitave ove godine družiti i da ćemo što manje pričati o COVID-19, da će to sve uskoro biti iza nas. Hvala vama, stojim vam na raspolaganju, tu sam i za vas i za naše građane. Upravo tako, hvala još jednom.